Reci mi isto, zbog čega ti voliš da radiš ovaj posao ovde tu? Zato što ja mogu da radim s nekim vezu i nikad ne znam ko je sa druge strane i sa kim radim i ko će mi se javiti kad prozijem na frekvencijama. Šta je to što tu posebno zanimljivo, recimo, to rekao si mi, razgovaraš sa ljudima koje možda nikad nećeš videti, a ipak ste, verovatno, dok pričate, stekne se neka bliskost, jel? Da. Još dalje, kada govoriš o radioamaterizmu, šta je to što ga posebno izdvaja kao neku aktivnost? To je i radiotelegrafija koju sam ja jedan od koji smo položili. To je ovo između sa znak, sa tačkama i crtama. To komuniciranje, a ne govorom, već kucanjem. Šta si sve savladao što ranije nisi znao? Pa, ranije nisam znao ni kako držati radiovezu, ni radiotelegrafiju, ni šta je to, a ovamo sam se upoznao sa tim i... I sada reci mi, da se dogodi nešto negde, bi ti uspeo sam da uspostaviš radiovezu i da kažeš Bojane, odnosno ne znam kako već preko svojih znakova to radite, ali ovde se događa to i to, da sam sve to uradiš, bi mogao? Da. Kako bi to počelo? Pa prvo je prozvao nekog starijeg koji je iskusniji od mene i rekao bih šta se dešava. Sad prozvao i neko sa tim našim znakovima, to je kao nešto kao imenima, znakovima, i tako bih rekao starijem šta se događa.